U toku je nedjelja ljubavi u zadruzi. Muškarci su u proteklih par dana razgovarali sa drvetom mudrosti i predlagali mu čime žele da iznenade svoje devojke. Dejan Dragojević je poželeo da sa Aleksandrom Nikolić napusti belu kuću i da uživaju na rajskom ostrvu daleko od očiju zadrugara. Veliki šef je rešio da im ispuni tu želju, te je poslao vanredno pismo zadrugarima i obavestio ih da Dejan i Aleks moraju odmah da krenu ka doku. Dragi zadrugari, muškarci su imali priliku da osmisle iznenađenje za svoje partnerke. Dejan je bio jedan od njih, pa će odmah sa Aleksandrom krenuti na rajsko ostrvo. Glasilo je pismo.